Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Prošle subote u centru Beograda održan građanski protest pod nazivom Stop krvavim košuljama. Za narednu subotu je najavljen nastavak protesta. Predsednik države kaže da neće ispuniti ni jedan zahtev opozicije, makar ih se skupilo i 5 miliona. Prošle sedmice su i poslanici opozicije ujedinjeno pokazali protest u parlamentu. Da li će takva atmosfera proizvesti nove izbore na proleće i kakav će biti rasplet političke krize u Srbiji, večeras govore narodni poslanici, predsednik Nove stranke Zoran Živković i potpredsednik Socijaldemokratske stranke Marko Đurišić. Počinje razotkrivanje. Gospodo, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Veliko mi je zadovoljstvo što ste prvi put i jedan i drugi gosti razotkrivanja. Gospodine Živkoviću, evo nas opet na protestima, na ulicama. Vi ste neko ko je još 90-ih godina ne samo učestvovao u tim protestima, nego i organizovao pa bar jednu stotinak od 90-ih na ovamo, pogotovo u onom periodu, čini mi se, 96. i 7. da ne govorimo o 5. oktobru 2000-te. Jel smo li uopšte mrdnuli od tog perioda pa da ponovo moramo na ulici ili su ovo sad neki novi protesti? Vodio sam neku evidenciju, ima preko 350 protesta koje sam organizovao i još jedno, verovatno, 50-ak na kojima sam bio gost. Tako da ulica i politika su, što se mene tiče, dve stvari koje ne treba odvajati, ali mislim da i suštinski je to da kad želite da kažete nešto, onda na drugačiji način to govorite kad ste u kabinetu, kad ste u nekom prostoru zatvorenom, bilo da je kakav da je kvalitet tog prostora, a drugo je kad izađete pred ljude sa svojim idejama, sa ideologijom, sa stavovima, sa ciljevima, sa jasnim pozivima na neku aktivnost. Tako da mislim da je to prirodna stvar. A evo, ako to neko ne veruje, imamo i primjer Francuza koji to rade, i ne samo tamo, imate po celom svetu se uvek nešto dešava, čak i u državama gde postoji realna demokratija, gde mediji jesu otvoreni za svakoga ko ima da kaže bilo šta, i u takvim državama još uvijek postoje protesti koji su legitimno sredstvo i političkog delovanja, ali i samostalne reakcije ponekad građana na nešto što im se ne sviđa. Tako da mislim da je dobro što je to započeto. Za moj ukus, ja mislim da je naravno potrebno da na protestima budu i građani, i javne ličnosti, i kulturni radnici, ali mislim da ako političari učestvuju na protestima, moraju da budu aktivni. Naše je da rizikujemo. Naše je da rizikujemo i sa onim što kažemo, pa da može da se ostvari ili ne, i da li ćemo mi to da ostvarimo ili ne, ali i da rizikujemo ako slučajno bude neka situacija u kojoj neko pokuša da napravi neku glupost, da nasrne, da neko izvadi neku motku, neku štanglu ili nešto drugo. Političari moraju biti tu da izvučemo deblji kraj ako je to neophodno, ali i da povedemo ljude. To je zapravo naš zanat, naša profesija. Gospodine Đurišiću, koji su vama ovo protesti po redu? Nekako i generacije koje su rođene tamo i od 70-ih pa nadalje, pa i ovi iz 80-ih su morali da izlaze na ulice. Kako to vama danas izgleda? Pa da, pa nekad pomešane su emocije, pozitivne, nekad setite se tako nekih vremena kad sam bio ja i svi mi, jeli, mnogo mlađi od, ajde da kažem, još tad nije bilo uvedeno više stranačje u junu 90. prve demonstracije ispred, u Takovsku, ispred RTS-a. Njih sam propustio, moram, znači, evo tu da budem iskren. Nisi imao 18 godina. Ne, imao sam tamo 18 godina, nisam bio u Beogradu, ali hoću kažem, posle toga sve ono što se dešavalo i 9. marta dobio sam gumeni metak ovde ispred Narodnog pozorišta i posle oni studentski protesti koji su nastavili se odmah posle 9. marta i sve ono drugo, sve sam naravno prošao. Naravno da bi voleo da smo se odmakli od toga da ovo
što ljudi danas u Srbiji traže na ulicama su osnovni, da kažem, preduslovi za demokratiju. Daleko smo mi od neke Francuske ili neke druge zemlje gde se svejedno dešavaju protesti, ali postoji neko demokratsko društvo. Mi, ovaj skup koji je bio organizovan u subotu, imao je samo jedan zahtev, a to je stop nasilju. A odgovor od predsednika je bio, neće vam ispunim ni to. Znači, šta je zaključak? Da će se nastaviti nasilje i to je ono što je treba najviše sve da nas zabrine, jer očigledno nema želje da se sedne i normalno razgovara. U pozivima u parlamentu, kada smo govorili o ovom skupu, govorili smo poređeći sa recimo protestima u Francuskoj, govorili smo da mi nećemo nasilje na ulicama, ali da pozivamo vlast da razgovara pre nego što do toga dođe. Da ne trebamo mi da dođemo u situaciju da se poruše, ne znam, gradovi, napravi velika materijalna šteta, ljudi izgube živote, pa onda se kao sedne i naravno onda se razgovara o normalnim državama. Mi ovde dobijamo odmah poruku posle jedne mirne šetnje, 15-20 hiljada ljudi u Beogradu, koliko je bilo te večeri, ne zanimate me, neće s vama ništa da razgovara. Ne može da se kaže ništa. Razgovarate, ako sećate, pre godinu i po dana ili manje počela ona farsa sa unutrašnjim dijalogom i šta ja znam. Znači, mi nismo normalno demokratsko društvo i to je, eto, ta neka negativna, da kažem, moja emocija, to što se, da kažem, negde vraćamo, čini mi se kao na početak, da tražimo one neke osnovne stvari za koje smo 90-ih šetali. Slažem se potpuno sa gospodinom Živkovićem o ulozi političara u ovakvim manifestacijama, da ona mora da bude centralna, da oni moraju da budu najodgovorniji za sve što se dešava i verujem, evo, kako su ovi protesti, najavljuje se nastavak, da će i, da kažem, političari otvorenije, čini mi se, to je moja neka želja, da kažem, uzeti učešće. Mislim da ovi protesti imaju jedan politički cilj, politički cilj je ostvaruju političari, organizovane političke stranke, saveze, koalicije, kako god, i mislim da je to nešto što nam treba i da mi koji tu u tome učestvujemo kao građani za sada dajemo svoj doprinos, ako bude potrebno za neko drugačije učešće, siguran sam da postoji volja i spremnost svakog od nas. Kada je počeo poziv da građani izađu na te proteste, stalno su se po društvenim mrežama, jer to je negde jedino sad mesto, jel, gde ljudi međusobno mogu da razmenjuju informacije. Nažalost, nema mnogo medija gde mogu da se pojavljuju ili političari ili javne ličnosti, pa da se vidi kako bi izgledao taj skup i stalno nekako ljudi imaju tu reakciju, pa nećemo političare, pa nećemo političare, ali ljudi nikako da razumeju jednostavnu stvar, da ljudi koji sede u parlamentu ili oni koji se činjavaju vladu, pa i sam predsednik države, su političari i da nijedna odluka koja se donosi ne može se doneti bez politike. Ne samo to, nego prvo mislim da je to što se vidi po društvenim mrežama, a i u elektronskim medijima, da je to isto jedna kampanja sa ciljem da se političar kao neka društvena uloga, čovek koji se bavi time, da to bude proglašeno najgorom stvari, da su svi isti, da su svi ili, ono, tri neke varijante, ili je glup, ili je lopov, ili je nastran, seksualno ili ne znam kako. Ili je već bio, pa šta će nam ponovo? I onda u šali se kaže, pa dovoljno, političari najviše biraju da budu lopovi, pošto je to najbolje od ove tri stvari. To isto radi režim, to isto radi Vučić, svi su, i ovi njegovi su isti. Svi su isti, samo je on. On je čudo Božje. On je polubog. On je počeo da koristi, čak ako ste to primetili, i sklop rečenice iz Biblije. On se obraća sa, sad ću vam reći nešto, kao Hristovim apostolima. Naravno, to je jedna farsa, onako najgora predska predstava, najgora i po tekstu, i po sadržaju, i po bilo čemu. Svako ko se bavi politikom, ko govori političke stavove, je za mene političar. Ne možete da imate udruženja građana koji učestvuju na izborima i kažu da nisu političari. Kako to nisi političar? Baviš se politikom, a nisi političar. To je besmisleno. Ja ne vidim nijedan razlog da se ljudi koji nemaju inače čega da se stide u životu, da treba da se stide zbog toga što su, pored nečega drugoga što su radili ili što rade, zbog toga što su bili ili jesu političari. Ja sam ponosan. U politici sam od 2000, kao član prve stranke u kojoj sam bio od negde aprila
1992. godine. Pre toga sam jedno dve godine bio sponsor te iste stranke i bio i u opoziciji, bio na svim nivoima vlasti i ja ne vidim, ja smem da izađem napolje i ovdje kod vas na sajmu i u Knez Mihajlovoj i bilo gde u Srbiji, ali mogu da odem i u Sarajevo i u Zagreb i u Brisel i u Moskvu ili bilo gde da prođem, da se ne plašim. Da će bilo šta da mi, i da budem ponosen. Kad prođem, da, ako neko hoće da kaže nešto loše o meni, on šapuće. Ako neko hoće da kaže nešto dobro, on govori to glasno i to je nešto što je moja lična impresija. Znači, ko misli da smo mi loši kao političari, to je potpuno druga stvar. To je potpuno druga stvar i ako misli da smo loši, onda treba da nas meni. Kako? Evo ja stalno to pozivam. Prvo, u Novoj stranci čiji sam predsjednik imamo statutarnu odredbu da ni na kojoj funkciji ne možete da budete više od dva puta. Ja sam na polovini još malo drugog mandata. Znači ja i da hoću treći put da budem predsjednik Nove stranke ne mogu. A neću, zato što je to takav statut, ja sam ga pisao i nećemo ga menjati. I onda pozivam ljude da eto, bar u Novoj stranci će sigurno za dve godine biti novi predsjednik, a ako misle da je to predug period, ja pozivam sve one koji misle da ja loše radim, da se učlane u Novu stranku i da me smene u roku od mjesec dana, pošto i to je moguće po statutu. Kod nas je i frakcija moguća kao legalni deo stranačke neke organizacije. Mislim da je to stvaranje atmosfere u kome ljudi koji su dobili neki motiv, a pre svega ovi botovi, ali neki drugi ljudi koji imaju dobre namere, ali im je lakše da kažu da su za sve krivi političari. A za koga si glasao? Nisi glasao. A zašto nisi glasao? Pa time što nisi glasao, učestvovao si u izbornom procesu. Tako što si omogućio onom drugom da, koji ti se ne sviđa, za koga misliš da je ovakav ili onakav, da on prođe. Znači, i još jedna stvar, kad govorimo o politici, ne postoji politika zbog političara, politika postoji zbog građana, zbog vas. Prema tome, kad glasate, kad ljudi glasaju, ne glasaju o moje sudbini. Ne sekirite se za meni, imam 58 godina, bio sam i političar i nisam bio, i bio sam i u vlasti i u opoziciji. Veći deo života nisam bio u politici i ne sekirite se ni za moj obraz, ni za moju budućnost. Brinite kad glasate o svojoj porodici, svojoj ulici, svom gradu, svojoj državi, svom narodu. Da li građani možda, gospodine Đurišiću, očekuju da se desi nešto što je možda bila najava prošle sedmice u Skupštini i da postoje ti apeli da ljudi koji su sa ove strane, dakle u opoziciji, naprave neku vrstu, ako ne ujedinjavanja, onda bar neke solidarnosti u ovim vremenima u kojima, eto, opet se bore za osnovna ljudska prava, dakle, ne kao Francuzi protiv poskupljenja goriva, nego smo ponovo u situaciji da tražimo da nema medijskog mraka ili da neko od vaših kolega ili mojih kolega ne dobije neku šipku u glavu. Dakle, da li možda činjenica da se ljudi iz opozicije približavaju jedni drugima, jer nekako kao da svi zajedno sa građanima saterani u ćošak, to daje neki motiv ljudima da izađu na ulicu, pa vidim da su tim brojem od 15-20 hiljada iznenađeni kako ljudi iz vlasti, tako i ljudi iz opozicije? Pa ja verujem, ja delim to osjećanje da nam je potrebno sada zajedničko delovanje, jedinstvo, kako god to nazvali u ovom trenutku opoziciji. Puno naravno ima razlika političkih, ideoloških između nas, ali mislim da su ovo, kažem ponovo, neke elementarne stvari za koje se kažem, mi zalažemo, zbog koje smo, kako ste vi rekli, priterani u ćošak. Znate, upozoravali smo, ne znam, već godinama nazad, da ovo verbalno nasilje koje traje godinama nazad, institucionalno nasilje, na kraju, kad mislim, pogledate malo istoriju, uvek prerasta u fizičko nasilje. Mislim, da ne spominjemo gde se sve to dešavalo. I govorili smo, upozoravali, nemojte to da se desi, mislim, pre svega na vlast. Govorili smo i vezano za opoziciju da, kako se, da kažem, sužava taj prostor za bilo kako političko delovanje, da je potrebno zajedništvo. I zalagali se za jednog predsjedničkog kandidata i za jednu listu za ove izbore koji su bili početkom ove godine, mislim, u Beogradu oni su bili ovako najvažniji, ali bilo i još nekim opštinama, ali su ti beogradski onako.
Nije se desilo. Mislim, ja mislim da i dalje u ovoj situaciji ne postoji drugi način nego da delujemo zajedno. U ovom trenutku delujemo kroz te proteste. Delovali smo prošle nedelje u parlamentu, da kažem, konačno svi. Bilo je pokušaj ovako, onako, da ovako ili onako, uvek je neko, da kažem, negde isklizao. Sad smo svi bili tu i videla se odmah neka i reakcija vlasti, nisu ni oni umeli da se snađu, mislili su, da kažem, da su nas savladali, da ne možemo jednostavno više nikakav otpor da pružimo. I to je ohrabrilo i nas, verujem i neke građane, i mislim da to sada što se manje mi bavimo sami sobom i našim razlikama, da kažemo, ohrabrujuće delovi za građani, zato su i došli prošle subote, a verujem i ove, i svaki put kad bude u budućnosti bilo potrebno, da jednostavno sad je takav trenutak, treba da delujemo zajedno, i jer se ovde radi jednostavno o tome da li ćemo imati demokratsku državu ili ne. Da li, gospodine Živkoviću, vi kao političke stranke ili pojedinci uopšte možete da se bavite svojim programima i zastupanjem nekih stavova, evo konkretno u parlamentu, pošto ste obojica narodni poslanici, ako ne dobijete ni jedan jedini sekund, ni za jedan jedini amandman o budžetu, pa biste vi možda na jedan način tome prišli, gospodin Đurišić na drugi, neko ko je sa desne strane na treći, ali jednostavno ne postoji šansa ni da kažete bilo šta, a uglavnom i kada se javite za reč, to se završava ili gašenjem mikrofona ili kaznom za nekog od vas. Ili puštanjem kerava posle nas. Ili puštanjem, da, nekako sam primetio, svako ima svog flastera, što bi se reklo u nekim sportovima, većina vas u stvari u Skupštini. Ja ću da preskočim ponovo da kažem šta mislim, kakve su to osobe, tako da zbog neću da kvarim. Znači, bilo je nešto malo prilike da se govori o budžetu onih 20 minuta gde predstavnici ili šefovi poslaničkih grupa mogu da govore o tome. Ne očekujte da nam niko da prostor. Znači, mi moramo se borimo za taj prostor. I zato postoje političari. Znači, da bi se borili da svaki dan 8 sati kao normalni ljudi ili 25 sati kao neki ludaci se borite za ono zbog čega što zastupate u ime jednog dela građana koji je glasao za vas ili koji podržava vaš program. Prema tome, to je naša stvar. Bolje da se tuku političari u parlamentu, ako već neko mora se tuče, naravno najbolje da nema ničega i da se svađaju, nego da se tuče narod na ulici međusobno. Mislim da je to se... I to je neko je nekad pre 50. godina upravo tako izdefinisao politiku, da to nije nikakva ni zavera svetska, niti nisu to neki izabrani najpametniji ljudi, nego su to upravo zanatlije koji se bave tim poslom, specijalisti, da urede život u jednoj državi kroz zakonodavnu aktivnost i kroz izvršnu vlast kao onaj deo vlasti koji sprovodi zakone, da upravo bi se stvorila jedna harmonija u društvu ili bar sistem, gde ljudi ne bi morali svaki dan da se pitaju šta je ispravno, a šta nije. Dakle, borimo se za to i moramo da se borimo za to na svaki način. Nemamo sad prostor za to. Čovek koji se predstavlja kao predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, je zaboravio da je bio još jedan veći diktator od njega pre 20 godina. Da je taj isto mislio da je polubog. Da je taj isto nikad nije razgovarao sa opozicijom. I rekao je baš me briga. I kad je imao proteste, on je pravio kontramitinge i rekao je da vas se skupi koliko god hoćete, ja ću da... Pa onda bi ja da podsjetim Vučića na sudbinu tog Miloševića. Znači, prvo je, kad je mislio da je najjači, što danas misli Vučić, raspisao izbore godinu dana ranije, pre roka, i time uspeo da okupi opoziciju, da izgubi na tim izborima, pa da pokuša da krade da bi poraz pretvorio u pobedu, pa je roku od 7 dana dobio po prstima da ne krade, pa je priznao da je hteo da krade, pa je posle poslat na žalost u Hag da odgovara za ono što je radio loše u 90. godinama, a na žalost zato što je bilo bolje da smo mi sudili. Jer mi imamo isto toliko razloga da budemo nezadovoljni i Boga mi skoro isto toliko mrtvih koliko je posejao okolo van Srbije, bilo i u Srbiji. U onim ratovima koja Srbija formalno nije vodila, ali ih je redovno gubila. Uz zverstva na svim stranama. Prema tome, nek se seti Vučić svega toga. Nemoj da misli da to što oko sebe ima 50-ak ili 100 apologeta koji su spremni da rade šta god hoće. Znači, ako on sad reši da pređe u islam,
i da ode u, ne znam, u Iran, mislim da ima jedno 50.000 ljudi koji će odmah to da pođu sa njima, neka idu, ali to nije Srbija, to nije život. I kad neko kaže i da vas se skupi 5 miliona, ja neću da popustim pred, neću da prihvatim vaše zahteve. Izvini, ti si sebe sam definisao kao tiranina najvišeg nivoa. Ne 50 miliona, ne 5 miliona, nego dovoljno je da ti nekoliko umnih ljudi kažu nešto pa treba da o tome razmisliš. Evo mu ponovo primjer Makrona, koji je sa 20.000 ljudi mogao da se izbori ovako, ali pristao na jedan deo onoga što je... Ja sam to rekao Vučiću i direktno, pa mi nije nikakav problem da to ponovim i ne mislim da je to ništa loše. Rekao sam mu pre par godina da on završava svoju karijeru u Parinskoj skeli. Ima tri opcije koje bira sam. Znači, završava sigurno tamo. Ili će da kopa kukuruz tamo i krompir, ili će da se leči tamo, ima jedna ustanova za to, ili će da odleži u jednom kazneno-popravnom domu koji isto tamo, znači, od blokova na Novom Beogradu preko kineskog ovog mosta, kako se zove, Pupinovog mosta, lako se dolazi do, i brzo, do Parinske skele. Gospodine Đurišiću, da li je vas iznenadila ta izjava Aleksandra Vučića da koliko god ljudi da se skupi, pa i svih 5 miliona, to je praktično čitavo biračko telo, da izađe na ulicu, da on neće da ispuni ni jedan zahtev i da jedino što on može da izađe u susret opoziciji jeste da, ako treba, raspiše izbore. Nismo tako retko bili u situaciji da predsjednik nešto izjavi pa posle nekog vremena i promeni ili ublaži tu izjavu ili je potpuno promeni. Da li ga je možda taj broj ljudi i sama atmosfera na protestu na neki način pogodila, iznervirala pa je tako reagovao, ili zaista mislite da čak kad bi se i pojavio tako veliki broj ljudi, teško baš da bi 5 miliona ljudi moglo da izađe, ali kad bi 10 puta manje izašlo, to je dovoljno da se potpuno parališe ne samo Beograd, nego čitava Srbija? Pa dobro, ja bih svakako voleo da ne dođemo u takvu situaciju da imamo pola miliona, milion, 5 miliona ljudi na ulicama. Uvek tu, da kažem, neko nastrada ili se nešto desi što ne bi voleli. Koliko god ja se naravno prisjećao sa pozitivnim emocijama 5. oktobra 2000. nažalost, i tamo je dvoje ljudi tokom tog dana, da kažem, izgubilo život, i uvek ta, da kažem, demokratija na ulici ima neku svoju cenu. I bolje bi bilo da do toga ne dođe. I u tom smislu ja ne volim to dalje zaoštravanje. Kažem, upravo to neprekidno zaoštravanje, nedostatak prostora, razbijena glava Borka Stefanovića, ubistvo Olivera Ivanovića na početku ove godine jednostavno je stavilo opoziciju Srbiju u jednu neizdrživu poziciju. I ovo je, ajde kažem, bio neki onako akt samoodbrane, da jednostavno pokažemo da ćemo se boriti do kraja. I ponovo kažem, znači, zahtev je bio stop nasilje, a odgovor je neću s vama da razgovaram. Znači, šta to znači? Da je jedino nasilje ono što nas čeka u budućnosti. Ja to stvarno ne priželjkujem. Voleo bi da se nađe model, da vidimo na koji način može situacija u Srbiji da se popravi. Izbori nisu. Izbori u ovim uslovima to sigurno nisu izlaz. Znači, ne tražimo mi sada izbore, jer znamo šta će se desiti na tim izborima. Imali smo izbore u poslednje 4 godine, 3-4 puta, i svaki put smo videli sve veću i veću zloupotrebu vlasti na tim izborima. Znači, i ove kampanje medijske, plaćene, neplaćene, kakve god hoćete, fizički obračunavanje sa opozicijom, sve probleme koje postoje u zakonodavstvu, koji se dodatno svaki put sve više i više manifestuju, i ono što sigurno bilo kakvim izborima mora da prethodi je razgovor oko izbornih uslova. I u tom smislu postoje jedan dogovor, i mislim da ovih dana se završavaju ove poslednje konsultacije, da opozicija
iznese, da kažem, svoje stavove vezano za te izborne uslove i mislim da je to onda nešto o čemu, da kažem, mi politički treba da razgovaramo. Jer mi imamo, ponavljam, iz izbore svaki put sve manju i manju misiju OEPS-a koja pratite izbore u Srbiji, svaki put su isti zaključeni. Izbori nisu bili fair i demokratski, ponavljaju iste preporuke koje jednostavno moramo da uzmemo u obzir ako hoćemo da se vratimo tamo gde smo bili pre, ne znam, 6, 7, 8 godina, kad smo imali koliko toliko demokratske izbore, gde su svi imali isti pristup medijima, finansijama, mogli su se vode kampanje bez straha da će vam biti razbijena glava. Ili ne, daj Bože, nešto drugo da se desi. Gospodin Živkoviću, koji bi to bili uslovi za koje bi se Nova stranka zalagala u okviru razgovora u opoziciji? Dakle, koji bi bili crvena linija, bez kojih opozicija nikako ne bi trebala da izlazi na te izbore? Ima nekoliko stvari. Prvo, taj papir o tome koji su naši zahtjevi vezani za regularnost izbora je praktično napravljen. I on će biti promovisan u narednim danima. Već je gotov tekst. I svi koji su učestvovali tamo su dali svoje mišljenje o tome. Samo možda redakcija neka treba da se uradi jezička svega toga. Ja mislim da mi ne treba da plašimo režim bojkotom, zato što oni priželjkuju bojkot. Napravit će, već ima jedno 7-8 kvazi opozicionih partija, koje sede u parlamentu, koji su neki, i kad su ušli, znalo se da su kvazi opozicija, neki su se preobratili u međuvremenu, ali generalno legitimitet izbora pred našim građanima teško će biti odbranjiv kod većine time što će opozicija da pobegne sa Megdana, odnosno da ne izađe na izbore. Isto to važi i za svet. Biće vam 10 partija, 12 partija, koje će da kažu, ne, mi smo opozicija. Možda će čak neko i da kaže neku ružnu reč o režimu, o Vučiću lično. Izigravaće opoziciju jedno 15 dana, 20 dana, mesec i po koliko traje ta kampanja, a narod će da kaže, ako izađe preko 50%, ako izaći će, ne narod, nego i deo naroda, i sve će reći, pa izabrali ste ga. Izabrali ste ga. Da li je Evropska unija zadovoljna mađarskim predsjednikom? Orbanom? Ne. Je li on izabran na izborima? Jeste. Je li radi 50% stvari koje nemaju nikakve veze sa principima i zakonima Evropske unije? Da. Je li ga neko dira? Ne. Kamo li tek baš i briga za nas? Tako da ja mislim da mi moramo da pretimo režimu na drugi način. Ne bojkotovat ćemo, nego pobedit ćemo te. Pobedit ćemo te i na ovaj način. Samo bit će mnogo gore po tebe, po vas. Ako nas terate da primenimo ono što je bila volja naroda uz našu artikulaciju 2000. godine na izborima. Šta je minimum? Minimum je poštovanje izbornih uslova. Zakona koji to definišu. Oni su solidni. Znači, što se mene tiče, ima jedna izmena samo. Koja mislim da treba se staviti tamo. A to je da se zabrane komercijalno, i to neće da me voli vaš vlasnik televizije i nijedan vlasnik televizije, a to je da se zabrane komercijalne reklame političkih stranaka, učesnika na izborima, kandidata, bilo da su grupe građana, bilo da su političke stranke. Zašto? Zato što tu opet nismo ravnopravni. Vučić uvijek ima 10 puta više para nego prvi sledeći. I to ne svojih para. Iz Jajinaca ili ne znam, iz one gvožđare u Londonu ili kad je bio direktor bazena u Zemunu, jer to je sve što je radio u životu, nego to koristi budžetske pare. To znači narodne pare. Jedan deo legalno, drugi deo na krađu. I hoće da potroši 10, 15, 20 miliona, mi iz opozicije nemamo taj novac normalno, a i kad bi ga imali, siguran sam da bi tu bilo prepreka kod ovih gledanijih televizija. I moj predlog, i to postoji predlog zakona koji sam dao, i to je usvojeno na ovoj radnoj grupi koju mi imamo, da se zabrani to, a vlasnici televizija neka nađu neki drugi način. Pitanje je kako će onda da zarade na svojoj televiziji.
svi kažu, pa aha, a kako ćemo onda kad nema tih reklama, kako narod zna ko šta nudi na izborima? Tako što ćemo da vratimo ili da otkrijemo, ali pošto je već jedno vreme bilo da vratimo jednu neobičnu stvar. A to je da sedu političari koji nisu istomišljenici pa da debatuju. To Vučić nikad nije uradio. Gospodine Đurišiću, često se pominje i birački spisak koji nije dovoljno ažuriran, da tu postoji puno mrtvih duša koje se pojave kao glasači, da također postoji puno ljudi po nekim evidencijama koje su dosta relevantne, da je nekih 600.000 ljudi napustilo Srbiju u ovih 7 godina vlasti Srpske napredne stranke. Ima tu još dosta problema. Videli smo za izbore u Beogradu da se mnogi naseljavaju. Evo vidimo sada i Lučani postaju centar, ako ne Srbije, onda bar Šumadije, pa se i tamo ljudi neki doseljavaju. Dakle, rade se neke radnje koje jednostavno nisu po demokratskim principima. Kako na to uticati? Da li je moguće uopšte srediti to? Imali smo primer kako je to radila opozicija u Makedoniji za vreme Grujevskog. Pa dobro, treba iskoristiti sva ta iskustva koja su postojala i u Srbiji. Kao što je... Makedonski scenarij. Kao što je Zoran rekao, nisu ovde bili ni 2003 idealni uslovi, ni 96. nisu bili idealni uslovi. Zato je važno, po mom mišljenju, da postoji jedna kredibilna politička alternativa koja onda motiviše građane da i po takvim nefer uslovima i straha i pritisaka i svega izađe i glasa, da postoji dovoljno jako uverenje da će, da kažem, ti glasovi biti odbranjeni, sačuvani. Znamo kako se to radi i to, verujem, neće biti problem. Ali, kažem, naši pozivi i sada su da jednostavno ove tenzije u društvu koje su nepodnošljive, koje, da kažem, imaju za posledicu razbijene glave, se jednostavno smanje, da se povedu razgovori. Potpuno bi bilo normalno ovo što kaže Zoran, da imamo ne samo u predizbornoj kampanji, dnevno, evo ja gledam na ovoj hrvatskoj televiziji, tamo svaki dan postoji emisija 45-50 minuta gde se o nekoj aktuelnoj temi govore političari. To je potpuno normalno. Ja nisam vidio, ne znam, ni jednu zemlju gde su glavne zvezde analitičari. Ovde analitičari se pojavljaju, idu iz emisije u emisiju, uglavnom isti nekoliko ljudi i tumače nam stvarnost. I to ne postoji nigde. Znači, nemate mesto, nemate bukvalno, ja mislim, nema na svim sa televizijama, ako ima jedna emisija koja bi kao trebala da liči na neki duel, odnosno ne duel, razgovor ljudi koji različito misle, imaju različito viđenje, određene stvari, različite političke ideje. To nije normalno u političkim društvima. Da ne govorimo o izveštavanju od javnog servisa, komercijalnih televizija, ispade da je najveći, da kažem, utisak sa ovog poslednjeg protesta bilo izveštavanje Studija B. Da. Koje je prosto neverovatno. Vi ne možete da verujete da neko danas, posle svega što smo prošli, ponovo radi te stvari. Pa, mislim, to je ono, napravili su ljudi analizu. Šta zna dete? Pa dobro, ona ne zna, ali znaju urednici, znaju tamo oni koji su poslali. Urednica je Vučićević, tako da to dosta toga... Znači, mislim, znaju oni, znaju kako se to završava. Ja ne mogu da verujem da misle da ta stvar može drugačije se završi po njih, pre svega. Znači, ne može tako. Znači, ne može RTS da ne izveštava 5 minuta o protestima u Francuskoj, a da nema 50 sekundi sa nekim koji je tu, koji će da kaže šta su ti ljudi koji su prošli ulicama Beograda i pored RTS-a izviždali, šta su oni hteli i zašto su to radili. To nije normalno. Znači, to mora, ako hoćemo, budemo normalno društvo koje će da se razvija, da ne znam, bude deo sveta, da bude uvažavan u svetu, to mora se ispuniti. Ne može ovako, takve zemlje nisu uvažavane u svetu i njihovi lideri nigde nisu uvažavani. To su tirani s kojima se razgovara na jedan poseban način. Znači, vidite tu, ako imate neki interes, završite to sa njima, ali jednostavno, što se kaže, iz higijenskih razloga se s njima nešto mnogo ne družite. I zato je bila posebno meni tužna, eto, posle svih priča kako smo mi veliki i nikad uspešniji i nikad uvaživaniji u svetu,
na proslavi stogodišnjice od završetka Prvog svetskog rata, gde je bila pozicija predsednika Srbije. Znači, sad da ne govorim da li to ima veze sa ličnošću, za mene to pre svega ima veze sa zemljom i gde smo mi došli da zemlja Srbija bude predstavljena. A kako su neke druge zemlje bile predstavljene, mislim, ima veze sa ličnošću, hoću kažem... Ja mislim da je to ličnost, pardon. Tako da, mislim, jednostavno, mi smo ponovo otišli na pogrešnu stranu istorije, kao zemlja, kao narod, i mi moramo što pre odatle da se vratimo. Možda taj ko je određivao protokol sedenja u Parizu, pogledao recimo, pa video da Srbija nije obeležila ni na koji način dan proboja Solunskog fronta. Jasno. Pa su pitali ovog što voli da peva, a ne zna, i zove se Dačić, zašto to nije urađeno? On je rekao, zato što je to na teritoriji Grčke. Solun nije u Srbiji. Da Solun nije u Srbiji, ja sam evo sad doznao da car Dušan više nije živ i da više Solun nije deo Srbije. Znači, kad neko da takav odgovor, ja kao šef protokola bi ga poslao da sedi na kukuruzu u ćošku. Bez obzira, ja ne shvatam to kao uvredu Srbije. Mi nemamo čega da se, za Prvi svetski rat, možemo da razmišljamo o tome da li je to preko Albanije bila epopeja pozitivna ili je to bilo sramno bežanje i ostavljanje naroda na milost i nemilost okupatora. I neću da otvorim tu temu sad. Ali za pobedu u Prvom svjetskom ratu mi smo, tu nema nikakve sumnje. Mislim da to ne treba da mešamo i moramo da pokažemo da ovde nema čega ova država da se stidi, ovaj narod da se stidi i da se dokazujemo na besmislen način. Treba samo da živimo normalno i ti uslovi, izborni uslovi, uslovi u medijima, komunikacija sa građanima koji protestuju, to smo imali. Od januara 2001. godine, kad je Zoran Đinđić formirao prvu vladu, pa se ja mogu da znam do kraja, do početka 2004. godine. Znači svaki dan i dan kad je ubijen, ispred sedišta vlade u Nemanjinoj je bio neki protest. Veći ili manji. Ili ispred parlamenta. Da li su sindikati? Da li su ovi? Da li su oni? Svako je primljen. 300 ljudi, 300 ljudi. Nije ga primio uvek predsjednik vlade. Ali neko nadležan za tu oblast gde oni protestuju je bio tu i rekao dođite, uđite unutra. To se dešavalo stalno. I šta se desilo? Je li tad bilo loše u Srbiji? Ne, naprotiv. Da li smo mi izgubili na izborima posle? Da. Pa šta? To je deo života isto. Šta je problem da vlast razgovara sa opozicijom? Vidimo, dakle, predsednik kaže nećemo razgovarati koliko god građana je na ulici. Vidimo u parlamentu nekoliko puta su opozicioni poslanici, recimo, tražili raspravu o Kosovu, pa predsednica parlamenta kaže bit će rasprava o Kosovu kada budemo imali neki konkretan papir, a ne da poslanici opozicije vređaju premijerku i predsednika države. Pa evo, došli smo drugu godinu za redom, dakle, da nema amandmanske rasprave o budžetu. I mnogo zakona je prošlo tako u kojima vi kao poslanici niste imali mogućnost šta i da kažete. Dakle, u čemu je problem ako već Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima ima preko 50% podrške, a vi svi ostali ste, kako vas obično predstavljaju, sa vrlo malom podrškom u narodu. Šačica, da, i da ne upotrebljamo i neke teže izraze. Zašto je onda problem da vi kao i takva opozicija budete primljeni u neku vrstu razgovora, da iznesete barem svoje neke zvanične zahteve, ako ništa drugo, bar oko izbornih uslova, reklo bi se da je to neki minimum demokratije, jel? Pa, ja mislim da je to pitanje sistema vladanja ovog režima. Znači, oni i to, mislim, negde posle izbora 2014. oni su, da kažem, dobili svoje biračko telo od 2 miliona i oni se samo bave njima. Kako njima da ugode? I onda zato ide ta propaganda besomučna o tome kako nam je nikad bolje, kako su plate nikad veće, kako su penzije nikad veće, kako smo mi, ne znam, zlatno doba, kako ovo, kako ono. I to gađa one ljude, recimo gađa penzionere, onaj deo njih milion kojima nije oduzeta penzija. Znači 700.000 kojima je oduzeta penzija, oni sasvim sigurno imaju jedan stepen nezadovoljstva
i ne podržavaju ovu vlast. Ali milion njih fakat nije. Da, ali sad, ajde, kažem, to ono ima kod nas, kažu ono da komšiji crkne krava tog nekog razmišljanja, pa sad neko razmišlja, neka, šta mene briga, meni je dobro, meni diraju. Meni je prosto nevjerojatno, kažu ljudi, tako čuju, kako je, kaže, dobro, sad je leto Vučić, makar daje penzije na vreme, a ranije, kaže, nije bilo penzije. Ne znam kad to ranije. Znači, od 2000. godine, tamo već, znači, posle 5. oktobra, pa na ovamo, sve penzije su uvek bile tačno u dan, vraćeno je, ne znam, 18 koliko je, dve pune penzije. 36 zemljoradničkih, 18 dečijih dodataka, devizna štednja, sve. Znači, sve je to, da kažem, ispeglano i oni su došli 2012. na jednu, da kažem, čistu situaciju u odnosu na ono što je sačekalo vlast 2000. godine. Ako sad opet uzmemo da je ta vlast od 2000. do 2012. je kontinuitet, a mislim, nije. Bilo je svega tu i nije. I onda oni sad predstavljaju kao da su oni došli na sprženu zemlju i da sad oni, ne znam, nija nešto prave. Kako prave, evo, možda gledamo ove nesretne autoputeve koje nikako da završe. Svake godine mi slušamo gotovo koridor 10, gotovo koridor 10. Ovo je već 7. godina kako on treba bude gotov i dalje nije gotov. I neće očigledno biti gotov još godinu, 2, 3, ja ne znam stvarno više. Ali hoću da kažem, to je poenta u tom sistemu vladanja. Znači, oni se bave s tih 2 miliona ljudi. Cilj za ove ostalih 3 miliona koji žive tu u Srbiji, mislim, na neke birače, još uvek žive, da njih dezorijentišu. I zato je opozicija u rasulu, zato smo mi ovakvi, onaki divljaci, koji ne znaju, koji se međusobno svađaju. I cilj je da jednostavno ne postoji način da se tih 3 miliona ljudi politički organizuju. Da su stranke loše, da smo svi isti, da ovako, da onako. I to, po mojom mišljenju, tako, da kažem, ovo društvo u Srbiji funkcioniše i zato nema tog razgovora. Jer ne sme da se, da kažem, uđe i da se ovima što misle da je zlatno doba, da im se objasni da nije zlatno doba. Penzije su bile i bit će da jedino pod ovom vlašću su njihove penzije u opasnosti. Jer su oni za 3 godine zadužili zemlju 10 milijardi evra. Posle kad su ukrali penzionerima, onda su prestali da se, da kažem, ukupno zadužuju, ali su za 3 godine 10 milijardi evra novog duga napravili. I mislim da je to u tome suština. Samo da odgovorim ja na ovo pitanje. Zašto neće da razgovaraju sa nama? Zašto ne smiju da razgovaraju sa nama? Pa evo recimo da vam dam par primera. Znači ja bih pitao ministra financija, izvini, u kojoj školi i sa kojom diplomom falsifikovanom ili pravom 25 milijardi je manje od 15 milijardi, jer kažete da ste smanjili dug, a dug je 10 milijardi veći. Pitao bi ministra odbrane jednog od njih, jednog od Vulina, od 3 pojavna njegova oblika, imamo 4-5 aviona sad MIG-ova koji lete. A gde, ko će nas da napadne? Pa da oni budu odbrambeni, ili koga mi napadamo? Pa da budu... Da li on zna da je oko nas NATO pakt? Svuda. Formalno ili deformalno? Znači, u Bugarskoj, Rumuniji, Mađarskoj, Hrvatskoj, Crna Gora, ne znam... Crna Gora ušla. Tu smo, ušla i ona. Kosovo je pod njihovim patronatom, Bosna isto. Znači, mi ne možemo da ratujemo s nekim koji je preko NATO pakta čak i da to možemo da padne neko napad, da ratujemo sa kim nismo ratovali, sa Moldavijom recimo, treba da preletimo preko NATO pakta, pa neće da nam daju. A drugo, ako hoćemo da ratujemo sa NATO paktom, ja da mu kažem da ćemo mi možda krajem sledećeg godina imati 10 MIG-ova koji lete. Ali oni imaju 1500 MIG-ova, odnosno aviona slične namene u Evropi. Tako da, što se mene tiče, dosta mi je pobjeda nad NATO paktom onda iz 99. godine. Pa bi onda pitao, recimo, ministra inostranih poslova, izvini, a i Madagaskar je povukao priznanje Kosova. A šta od toga imaju ljudi koji su u Mitrovici danas bez hrane ili bez kiseonika ili bez lekova? Kakve to veze ima sa tim? Koju pesmu si ti pevao predsjedniku Madagaskara, pa je on to? Što to, ne otpevaš nešto turskom predsjedniku koji je naš, koliko ja sad primećujem, vekovni prijatelj, koji je priznao Kosovo?
Isto kao i ovi iz Emirata, isto kao i svi neki drugi koji su kao naši prijatelji. Reakcija vlasti na protest koji treba da se desi za dva dana, dakle 15. decembra u subotu, je bila i ta, da li je moguće da se sada opozicija skuplja kada vojska Kosova se organizuje i priprema da napadne sever Kosova. Uz to, u Skupštinu je stigao predlog za promenu Ustava, odnosno amandmana, je li tako? Formalno, jeste, inicijativa je formalno jeste praktično. I naravno da je to odmah kod jednog dela javnosti probudilo sumnju da će ta promjena Ustava na neki način možda dovesti i do referenduma na proleće oko toga kakva je budućnost Kosova i Metohije. Kako očekujete da će se, s obzirom da nekako sve vodi ka tome da ta priča između koju vode Tači i Vučić mora dobiti neki epilog, kako očekujete da će se to rešiti i da li bi možda taj referendum mogao da bude ne samo potvrda promjene tih amandmana, nego možda i rešavanje pitanja Kosova? Pa, da, to ne bi mogao da kažem, da predvidim što se tiče referenduma i da li će se Ustav menjati samo u ovom delu vezano za promjene u pravosuđu. One bi morale da idu na referendum. Ali što se tiče te priče, ono sa početka, da smo mi ovde neka Tačijeva vojska u Srbiji ili Haradinjeva, stvarno je, ne mogu kažem besmisleno, nego je besprizorno da od ljudi koji su faktički glasovima srpskih poslanika, koji su članovi SNS-a, izabrani na srpskoj listi u parlamentu Kosova, izabrali i Tači za predsjednika, i Haradinaja za premijera, i ovog Veselija za predsjednika parlamenta, da se sad nama spočitava da mi imamo bilo kakve veze s tim. Ali šta hoću kažem, ja mislim da su Vučić i Tači napravili dogovor o podeli Kosova, razgraničenju, kako god bi sada definisali, i da oni sada kreću u realizaciju tog svog dogovora, da imaju podršku jednog značajnog dela, da kažem, međunarodne zajednice. Mislim da Nemci još nisu u tome, Amerikanci jedan deo, neki deo vezan za Belu kuću pre svega su pridobili za tu ideju, Britanci su tu, Francuzi su tu. Problem sa realizacijom toga je reakcija u Srbiji i na Kosovu. U Srbiji Vučić, zato je i pušten da uguši sve medije i napravi ovakvo stanje u društvu, je on rekao, meni to treba da bi to moglo da prođe u Srbiji, i on veruje da bi to moglo da prođe. Da li će onda ide kao deo tog paketa da ide neki referendum, ili će se to usvajati samo kroz određene deklaracije u parlamentu, vidjet ćemo. Problem je što u prvom trenutku na Kosovu svi koji se bave politikom, 90% njihovog parlamenta je protiv te ideje bilo. Međutim, vidim da se tamo dešavaju promene. Mislim da je ova cela priča sa taksama, sa vojskom, jednostavno sada, da kažem, ovi drugi igrači na Kosovu, u tim njihovim vlastima, hoće svoj deo u tom dogovoru. I da oni sada prave neke dilove da se uključe, jer ja verujem da je Tači da bi to sproveo, da kažem, dobio amnestiju za svoje zločine, obećanje da neće biti gonjen od ovog suda koji je sad formiran, da to isto traže sada i ovi drugi, i da jednostavno se sada pravi, ulazi u završnicu to sprovođenje tog dogovora na Kosovu i Metohiji, i da ćemo videti odmah od početka godine realizaciju tog plana. Ne mogu tačno predvidim koji su sve koraci ovde u Srbiji, sigurno će biti neko izjašnjavanje u parlamentu. Meni je bilo vrlo zanimljivo pre jedno dve nedelje, kad je gospodin Vučić rekao da nikad neće priznati celo Kosovo. On je to izgovorio, što meni znači da je to, da kažem, priprema za realizaciju tog dogovora koji su njih dvojica napravili još tamo negde u junu mesecu, i sada su samo krenuli u realizaciju. I sve ovo dizanje tenzije jednostavno treba pokaže da dole nema zajedničkog života, da svako treba da uzme, da kažem, svoje, i da se mi, da kažem, tu razilazimo. Nažalost, sigurno bar jedno 50-60.000 Srba će ostati, koji žive danas pre svega na Metohiji, van tog dogovora.
gotovo sve srpske crkve i manastiri i veliko je pitanje onda budućnosti te zajednice ukoliko se taj dogovor ovako kako su oni zamislili isprovede. Gospodin Šipović? Bojim se da je stvar još gora. Ja mislim da prvo Vučić nam nije rekao šta znači razgraničenje. Nije nam rekao ništa. I to kad tražimo u parlamentu raspravu o Kosovu, kaže i on i kaže o njegova Maja da on, kad ima s čim da izađe pred nas, on će da, to znači da on nema ništa za ovih 6 godina. Nikakvo razmišljanje i za koga bi smeo da stane, niti bilo šta što može dobro da ponudi. Razgraničenje, bojim se da on misli na razgraničenje Kosovo u teritoriji koliko je sad, i da to bude granica, da to bude razgraničenje, jer kao bolje da pobegnemo i ovi što su tamo, nego da ih maltretiraju. Mislim da je to, da je tu opasnost. Zato nema dijaloga. Zato što bi ga pitali, dobro, o čemu ti razmišljaš? Šta je tvoja ideja? Pregovori sa prištinskim Albancima su počeli 14. oktobra 2003. godine. Ja sam vodio delegaciju srpske vlade. Tada Kosovo nije smelo da prizna, da proglasi svoju nezavisnost, čak ni ovu samoproglašenu, nego su došli tamo, nisu ti razgovori bili u nekom špajzu u Briselu gde ide Vučić i Tači, nego okoli 150-160 ljudi gde je Rugova bio sa druge strane, tu je bio i UN, i Evropska unija, i Savet Evrope, i OEPS, i Rusi, i Kinezi, i svi živi. Pre nego što sam otišao, ja sam pozvao lidere svih parlamentarnih političkih stranaka na razgovor kod mene u kabinet, javno. Skoro svi su se odazvali. To je način kad hoćeš da radiš neku istorijsku stvar koja nije prijatna. Unutrašnji dijalog, jel? Naravno. Ne, sad je to ono kao dijalog, kakav dijalog, on priča sam sa sobom, što je najgore i kad je među ljudima, ne samo kad je sam. To nije način koji će dovesti do rešenja. Hvala na gostovanju. Kako stvari stoje, očekuje nas vrlo interesantnih nekoliko meseci, mada to u Srbiji već postala praksa, tako da sam siguran da će biti još prilike da razgovaramo. Još jednom hvala što ste bili gosti. Pozovite Vučića sledeći put. Kad ste već to rekli, evo za sam kraj ću i ja to ponoviti, dobar ste mi šlagor dali. Naravno, za svaku emisiju ja uredno ili bar svaku drugu pišem mailove njihovoj službi, odnosno ili zovem direktno u Srpsku naprednu stranku, ali mobilni pretplatnik nije dostupan ili nema ko da odgovori na mail. Ja ću nastaviti naravno i dalje da zovem predstavnike vlasti i ovim putem im šaljem poziv na dijalog sa predstavnicima opozicije, a vas pozivam da i sledeći četvrtak budete uz TV Našu i Razotkrivanje. Vidimo se, prijatno i laku noć.